Zdravo svima, slušate treću sezonu Saznaj i razaznaj podcasta. Program medijske pismenosti Saznaj i razaznaj realizuje IREX uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji. Sadržaj podcasta izražava isključivo gledišta autora i ne predstavlja nužno stavove organizacije niti donatora. Moje ime je Iva Parađanin i danas ću razgovarati sa Tijanom Femić iz Novosadske novinarske škole. Tijana, dobrodošla. Hvala, Iva. Pričat ćemo danas o odnosu medija prema mladima, ali i o emocijama kojim manipulišu mediji i naravno o važnosti medijske pismenosti u formalnom i neformalnom smislu. Mislim da danas stvarno ne mogu da imam adekvatniju govornicu na sve ove teme i jako mi je drago i što ću lično čuti od tebe neke stvari, pošto sam kao i sama medijska radnica i interesuje me tema medijske pismenosti i nekako se i sama trudim da budem medijski što pismenija, ali verujem da ću od tebe danas čuti neke nove stvari. Ti si završila novinarstvo, ali rekla si mi u razgovoru koji smo imale malo pre ovoga da se nikad nisi ni bavila time, već više od 10 godina se baviš baš temom medijske pismenosti, je li tako? Tako je, da, upravo si. Nikada se nisam bavila novinarstvom, iako je to bila želja da se time bavim. Mene sad zanima kad si ti osvestila medijsku pismenost kao nešto relevantno i nešto čime tiže, kao svoju misiju, eto, pošto si već toliko dugo stvarno u toj temi i baviš se njome na različite načine. Pa medijska pismenost kao takva, kao sam termin sam osvestila kasnije, ali ono što u stvari ona predstavlja kao neki širi koncept, a to jeste razumevanje medijskih poruka i na koji način u stvari mediji izveštavaju nečemu, sam kao i većina ljudi u stvari osvestila onog momenta kada se intimno i lično ticalo mene, kad sam na neki način prvi put bila pogođena načinom na koji mediji izveštavaju i sad da, kao što si rekla, mi smo o tome pričali i pre ovoga, to je bilo davno, pre nekih 15 godina, kad sam kao relativno mlada otišla u Afriku da volontiram i tamo se usled nekih političkih prevrata je došlo do sukoba, međutim u tom društvenom kontekstu ti sukobi imaju neku potpuno drugačiju konotaciju, ali sam tada uspela da budem svedok na koji način su mediji koji su izveštavali ka spolja, dakle međunarodni mediji, izveštavali o tome i na koji način je to zaista uticalo na mene, pre svega na članove moje porodice koji su bili u Srbiji, tako i slušali neke prestrašne priče. I onda sam shvatila koliko je meni vremena bilo potrebno, a neke od tih naslova ili medijskih sadržaja čak nikad nisam ni uspela da ih ubedim da nisu tačne, a u kako kratkom roku i olako su smišljeni, da tako kažem, izmanipulisani. Opet želim da se ogradim, ne mislim da je to bila neka zlonamera, to je nešto o čemu ćemo možda kasnije pričati, već jednostavno patent po kom većina medija funkcioniše. Da, tako da to je bio negde početak u kom sam ja osvestila važnost toga, ali tada nisam znala da se to zove medijska pismenost. Samo sam znala da je to nešto što mi smeta. Danas radiš kao edukatorka, radiš i sa mladima i sa radnicima u prosveti. Ja bih voljela da se danas nekako skoncentrišemo na te mlade i na tu Gen Z generaciju, jer kao gledamo svi, mislim i to smo isto pomenule, ja sebe nešto sve smatram kao mladom, ali zapravo ta generacija je mnogo drugačija od nas i stvari se neke rapidno menjaju i sad malo počinjem na njih da gledam i kao na neke vanzemaljce čije potrebe niko ne razume, svi nešto pričaju o njima, oni su ovakvi, oni su onakvi u poslu, u privatnom životu, zanima ih ovo, zanima ih ono. Pa bih voljela da pričamo malo danas i o tim medijskim navikama, jer su mnogo drugačije od naših, iako mi sebe isto smatramo nekim ljudima koji su odrastali uz internet, oni su, jednostavno je to podrazumevajuća sredina za njih, konzumiranje sadržaja i medijskog i na društvenim mrežama. Kako se tebi čini, kakve su njihove navike, za kakvim sadržajem oni tragaju uopšte u tom prostoru medija? Pa mislim kad uopšte pomenemo taj termin medijske navike, i ako pomenemo to na koji način smo mi konzumirani, rekla si mi smo rasli uz internet, ja baš i nisam, ali hoću da kažem da taj termin mediji dosta buni, jer vrlo često upućuje na tradicionalne medije. Mi danas kad pričamo o medijima i o medijskim porukama i o načinu na koji oni njih konzumiraju, te poruke i ti mediji su prevazišli sami sebe. Oni su postali novi kanal komunikacije i ranije
ranije je bilo mnogo lakše da mi izmerimo koliko sati smo gledali televizor, koliko sati smo bili na internetu. Danas je to gotovo non stop. Iako možda ne nužno i direktno ne konzumiraju nešto što je ono što bi rekli u APR-u registrovano kao mediji. Ta informacija svakako cirkuliše kroz različite kanale, što audio-vizualne, što u pisanoj formi i konstantno smo preplavljeni nekim komunikacijama i ta vrsta i taj odnos primaoca poruke i pošiljaoca poruke se drastično promenio. I njihove navike, sad ja ne bi možda ni da generalizujem, niti da možemo sad da pričamo o nekim statistikama koje govore da mladi uglavnom u proseku provode, 4 sata dnevno izloženi samo internetu i tako dalje. Mislim da je to... Znači još sam mlada, pošto i ja 4 sata. Tako je, da. Mislim da to, ne mogu baš sa sigurnošću da kažem ni da je 100% relevantno i to zaista varira, pošto mi onog momenta kada imamo mobilni telefon koji je povezan sa internetom, jako je teško da odvojimo, sad smo se danas od 10 do 11 informisali, a posle podne nismo. I ta neka čudna veza postoji sve prisutna. I ovo što si rekla, kako često čujemo kako su mladi drugačiji rade, drugačiji se ponašaju na poslu, u svojoj biti oni nisu drugačiji. Promenio se način komunikacije i samim tim se automatski promenilo i ono što mi očekujemo od nekog kao prijatelja, kolege, partnera i nešto očekujemo uopšte od tih medija. Dakle, ta reč mediji koja stoji uz medijska pismenost po meni malo više onako vuče na neku tradicionalniju formu. A u stvari ja bih medijsku pismenost tretirala kao građansku pismenost. Mislim da taj termin je možda čak negde više stoji. Više pristoji, da. Ali kad pričamo o tim tradicionalnim medijima koji danas postoje i dalje u nekom obliku i pripadnici generacije Z kao konzumiraju taj sadržaj, pročitala sam neko istraživanje baš KOMS da je radio, da su i mladi kao takvi jako stereotipno prikazani u tim medijima i da se 3 puta češće pojavljaju u nekom negativnom kontekstu nego u pozitivnom i da su to, negde sam pročitala da su najstereotipnije te predstave gde su kao oni lenji, pijani, prostitucija se pominje kao, to su neke teme koje se pominju kada su mladi u pitanju. Kako se tebi čini taj sadržaj i to način na koji su oni predstavljeni u tim tradicionalnim medijima? Pa tako je, uglavnom apatično, pasivno, to na neki način čudno, oni mladi koji su potpuno nezainteresovani, koji su samo ispred računara ili telefona. U svakom slučaju dosta negativno i ono što jeste još jedna od važnijih stvari, to je što su uglavnom pasivno prisutni u medijima. Dakle, ima zaista malo nekih dečjih emisija i još manje omladinskih emisija gde su oni aktivni učesnici i gde će oni imati priliku možda i da malo utiču na taj sadržaj. Dakle, da svaka čast i urednicima i koji se trude da osveže taj sadržaj, ali mislim da, ovo je opet moj lični stav, mu fali malo to da i taj neko možda mlad kaže šta je ono što bi oni volali da vide, jer svaka generacija misli da je ona posebna i da je način na koji smo mi odrastali mnogo bolje od ovog kako odrastaju ova deca, ali tako isto misla i naša baka i naša prabaka. I mislim da ova deca imaju pravo da u svom nekom digitalnom ekosistemu rastu nama ukažu, ali ovo je super stvar, ja možda nisam apatičan, ja možda ispred ovog računara radim nešto što je super, samo je drugačiji način provođenja vremena. I mislim da mediji dosta utiču na to, ali pre svega kod populacije koja je starija od njih. Da mi još više, još tvrđe utvrdimo te temelje toga, ovi klinci su lenji, ništa ne rade. Mislim da mladi u stvari više vremena provode u tom nekom digitalnom informacionom sistemu, čak i ako je neki sadržaj koji gledaju, koji je emitovan na tradicionalnim medijima, na primjer televiziji, oni će ga pre pogledati na YouTube-u u nekoj skraćenoj formi, samo deo koji direktno njih zanima. Da, tako da mislim da ono što u stvari ta neka slika generalno mladima na tradicionalnim medijima koja si ti pomenula, koju u stvari istraživanje KOMS-a pokazao u svojim rezultatima, jeste nešto što više dotiče, to možda mene kao neko ko je stariji od njih i ko će samo da potvrdi svoje prethodno mišljenje. Meni je, na primjer, jasno mi je da su oni, kao što si sama rekla, dakle, medij nije samo tradicionalni medij, ali opet mislim da bi trebalo i
tom spektru tradicionalnih medija da postoji neki njihov punkt, da postoji neki mediji koje samo za mlade, a čini mi se da to ovde baš izostaje. Mislim, ja sad znam jer kao radila sam to za Vice pre 6-7 godina i sećam se koliko je tu bilo važno da se obratiš mladima i sad jeste tu bilo iskarikirano malo i taj njihov slang i to sve, ali opet težili smo ka tome da im daš neki sirovi sadržaj koji njih konkretno zanima i koji će im biti prijemčiv. A danas čini mi se da baš to, mislim ja pratim na primjer Oblakodra, znam da radi super stvari, stvarno su entuzijastične devojke jako i on im se na primjer direktno obraća, ali mislim da bi u tradicionalnom mediju da ipak treba da postoji neki punkt za mlade. Svakako da treba i mislim ja na primjer, ja znam za javni servis Vojvodine, bile su emisije koje su bile zanimljivo koncipirane, osmišljene i tako dalje, ali mislim da ne možemo da nekako stvari koje su, da tako kažem, možda sistemski deo neke veće mreže, većeg broja ljudi, one se u stvari sporije adaptiraju i menjaju. Način na koji mladi danas konzumiraju medije se užasno ubrzano menja i ono što privlači njihovu pažnju iz dana u dan menja svoju formu. I ne mislim da prosto mediji treba da budu odgovorni, treba da se bave informacijom i oni nisu tu samo da nas zabave, oni su tu i da nas nešto nauče. Ali osim toga, ako živimo u vremenu koje je preplavljeno prodajom informacija, sadržaja, time što će biti atraktivne, mislim da fali malo i te atraktivnosti u tom nekom možda kvalitetnom sadržaju. Da se vrlo često, kao što se mladi pocenjuju, taj možda način i kanali moderne komunikacije pocenjuju i doživljavaju kao nešto neozbiljno. Sad si pomenula Vice i slang i tako dalje. Ok, neko će možda reći ovo je neozbiljno. Ali ja verujem da će veći broj mladih pročitati tako nešto, pa će možda kroz taj slang zaista saznati neku dobru informaciju, nego ako vidi nešto što je etički po svim novinarskim kodektima 100% ispravno, ali nema tu dozu atraktivnosti na koju su oni danas navikli. I to je nešto na što strašno utiče ova hiperprodukcija medijskih poruka, ta trka za pažnju mladih u stvari, gde naša čula prosto potpuno drugačije reaguju. Ne reaguju isto kao i pre 15 godina. Ja i dan danas imam strpljenja da gledam film od 2,5 sata. Mladi u mom okruženju, ponaročito moja deca, to ne mogu ni da zamisle. Ja i dalje imam Facebook. To niko nema više. Da, ali ta atraktivnost se nekako instant vezuje za senzacionalizam veoma često u medijima i postoji te obuke i razni neki kursevi kako da učiniš neki sadržaj atraktivnim i koje se zasnivaju samo na tome, dakle na senzacionalizmu, u nekim bombastičnim naslovima, ali retko ko zalazi u tu atraktivnost pravu, dakle da napraviš nešto da bude prijemčivo mladima, ali bitno je dakle da kažemo da i to postoji i da je to moguće. Naravno, da, senzacionalizam je tu uvek kao jedan vešt alat, prosto mi smo kao bića takvi da ćemo uvek reagovati na nešto što nas emotivno pokrene na bilo koji način i senzacionalizam je tu broj 1 i to je ono što nažalost vidimo i u medijima oko nas, tradicionalnima i na internetu, tako na koji način se u stvari manipuliše tim senzacionalizmom. Ali to ne mora biti jedini alat. Nešto može da bude atraktivno i prijenčivo s pomoć različitih vizualnih alata, audio alata, forme teksta, tako koja ne mora biti ono skandalozno, šokantno, nikad viđeno do sada. I da može znatno da doprinese, ja lično verujem, ne mogu da tvrdim, zaista gledanost i čitanost nekog sadržaja koji može biti koristan i koji nije samo za zabavu. Iako nemam ništa protiv sadržaja za zabavu, samo mislim da nam je važan pluralizam informacija i različito stavova oko nas. Pomenula si sad tu ulogu emocija, verujem da si se bavila dosta tom temom. Na koji način zapravo mediji manipulišu emocijama? Mislim da mnogi od nas i mladi, a i mi stari nismo svesni baš toga. Pa da, emocije su, kao što sam i rekla, pokretač naš, jedan od najčešćih i najučestalijih i one dosta utiču na to na koji način ćemo mi pristupiti nekoj medijskoj poruci, uopšte koja će biti ta poruka kojoj ćemo pristupiti. Ovo isto sad možda ću se opet ponoviti, ali u ovoj hiperprodukciji informacija, zaista svaki proizvođač određenog medijskog sadržaja izlazi na teren jedne velike trke.
i on mora nekako da pridobije našu pažnju, koja je još pre 10 godina izračunata da je aktivna pažnja svega par sekundi. I dakle, to je jedan ogroman izazov i oni to rade tako što će u stvari pokušati da nas zainteresuju i da pokrenu naše emocije. Takođe, mi ćemo stav mnogo lakše kreirati onog momenta kada nas on emotivno potakne. I to nije ništa čudno, to je normalno, to je kao što sam ja pomenula ovo za Keniju. Ja sam osvestila taj model manipulisanja informacijama tek onda kad je mene lično dotakao. On je bio prisutan tu i ranije, tako. I to je prosto princip po kom mi funkcionišemo i to je princip po kom se, nažalost, većina lažnih i manipulativnih vesti plasira oko nas i to je jedan od razloga zašto su nam one uvek atraktivnije i zanimljivije. Jer činjenica, kao sama činjenica, nema zadatak da bude zanimljiva. I ako mi imamo oko sebe 100 zanimljivih naslova i jedan nezanimljiv, mi ćemo kliknuti vrlo verovatno više na ovaj koji je zanimljiv i to je i pokazalo 10-godišnje istraživanje, najduže istraživanje na Twitteru, da se lažne vesti dela 10 puta više od pravih vesti, isključivo i samo po principu atraktivnosti. I onda ako to uvežemo sa načinom korišćenja novih medija, kako ih neki nazivaju, i ovih prosto informacionih sistema, kojom brzinom se sve tu odvija, jako je teško očekivati zaista od mladih i od starijih da će po tom principu konzumiranja medija sad da odvoje neko vreme da se zaista posvete nekoj medijskoj poruci i da uopšte razmisle da li je ona informativnog karaktera, da li je istinita, nego će mnogo lakše očekivati, u stvari preočekivati da ćemo je samo brzo preleteti, ponekad naravno sebi reći ovo je potpuna glupost, ali ako ta glupost bude dovoljno puta ponavljena, to svi znamo, vrlo često može negde i da nam ostane u podsvesti kao nešto što će možda uticati na stav koji ćemo mi kreirati sutra. Da, pomenula si više puta tu preplavljenost sadržaja i verujem da su mladi onako zapljusnuti time. Ti si pomenula da je to 4 sata dnevno, ja sam negde pročitala istraživanje da kao mladi provode 8 sati na telefonima, čak možda i više, nekad ide i do 10. Kao koliko njihovi roditelji na poslu, toliko su oni otprilike na telefonima i tu stvarno ima svakakvog neisfiltriranog sadržaja. Pomenuli smo i te društvene mreže i te digitalne identitete. Koliko su oni mladima danas važni, kako ti se čini koliko ulažu u njihovu izgradnju i koliko se oni razlikuju zapravo od onih pravih identiteta i čini mi se da tu dolazi, ako pričamo o nekoj izgubljenosti kod mladih, da možda tu dolazi do neke vrste izgubljenosti. Da, to je dosta kompleksno pitanje. Sad, ja se ne bavim psihologijom dublje da bih sad imala neke, da tako kažem, tvrde stavove po tom pitanju ili preporuke, ali ono što u stvari sam ja mogla da primetim kroz moj rad sa mladima i generalno posmatrajući medije i kroz istraživanje o medijima jeste da digitalni identiteti donekle predstavljaju nas i mislim da nije to neki problem u tim digitalnim identitetima, nego više da li ćemo samo digitalnom identitetu posvetiti pažnje. Mislim da mnogo vremena se provodi na internetu, mnogo vremena provodimo na društvenim mrežama, usvajamo određene obrazce ponašanja, prosto radimo iste stvari koje smo videli negde, ali što bi mi radili nekako, da tako kažem, i u offline svetu. Samo što mislim da, eto, da tako kažem, možda zamka može biti negde, što imam utisak da se ovaj deo dana ili svet koji je van interneta, da se njemu posvećuje manje pažnje. Mislim da je, naravno, idealno rešenje bi bio neki balans. Želim da stanem i u odbranu tih mladih koji su, ako ti kažeš 8 sati na internetu, to je opet ona priča, to je njihov svet. Jeste, i mi nemamo pravo da im negde taj svet oduzimamo. Nego jednostavno moj savjet bi samo bio da koliko se neguje taj identitet u online okruženju, da ga isto toliko negujemo i van interneta, jer u suštini mi smo svi biološka bića i naše psihološke potrebe i način na koji se uče i hormoni sreće i tuge i tako dalje zavise svakako i od jednog, ali i od drugog sveta. Da, ja sam negde čitala da je jako bitna ta samosvest i da treba da izgradimo, sad pričam za sve, dakle i mi konzumiramo isto društvene mreže, isto ja volim da ih koristim, ali
jedno vreme ja sam upala u kanal malo i bila u fazonu, ok, ko sam stvarno ja, šta ja stvarno volim. I onda sam negde pročitala da je jako bitno to instaliranje samosvesti, zapravo da sam sa sobom sedneš i da kažeš ko sam ja, kakav sam prema drugima, kakvi su drugi prema meni i da jednostavno ne dozvoliš da mnogo bitnije bude to kako te drugi vide, nego jako je bitno to kako da si sam sa sobom. Jedna od tema o kojoj smo htjeli da pričamo, ali iz ovog ugla medijske pismenosti, jeste mentalno zdravlje kod mladih. I nekako fakat je da je ta tema sad popularizovana. Mladi više pričaju o tome. Ja sam skoro pričala sa nekom pevačicom koja ima 22 godine, recimo, radila sam neki intervju i ona, kad sam je pitala nešto u vezi te teme, rekla mi je da, kao da je dobro što se ta tema popularizuje, ali da njena generacija kao u neku ruku čak i romantizuje depresiju i to neko osjećanje letargije i tuge i ne znam nija čega. Meni je jako važno što se ta tema populariše, ali mislim da je važno i da skrenemo pažnju i tu da pogledamo i da moramo da uzmemo u obzir ko je izvor informacija i ima dosta tih nekih self-help profila na Instagramu. Da li ti imaš neki savjet kako to kanalisati, jer stvarno ima različitog sadržaja. Ja verujem da neki od tih sadržaja stvarno mogu pomoći u određenim situacijama, ali gde je ta neka granica kada treba ipak da istupimo u ovaj realni svet. Da, to je upravo ono što, u stvari, čemu medijska pismenost donekle i priča. Ne bavi se tom mentalnim zdravljem, ali načinom razumevanja šta je to što mi sad vidimo. Ako mi vidimo reklamu za aplikaciju gde ćemo da odgovorimo na 2-3 pitanja kako se osjećamo i aplikacija će da nam kaže da li smo anksiozni ili depresivni, kao i šta da radimo, mi moramo da imamo tu svest da je ta aplikacija u stvari jedan komercijalni proizvod koji je tu profita radi. Dakle, to nije lekar i to su uopšteni odgovori. Dakle, razumevanje sadržaja sa kojim se susrećemo. S druge strane, super je što se takve teme i što društvene mreže otvaraju prostor da se o takvim temama priča, da to ne bude tabu i tako dalje, ali isto moramo podvući da prosto treba da se zna gde je čemu mesto. Jedno su super citati i self-help kvotovi, budi nasmejana, budi srećna, budi zdrava, ali ako zaista imamo neki problem, onda prosto treba da znamo da nije adresa Instagram. Instagram može da bude adresa da nas zainteresuje, ali da se takvi problemi rešavaju na mestu koje je namenjeno tome sa stručnjacima. Kao i sa ostalim porukama, i zato sam i rekla da ta reč medijska pismenost prevazilazi samu sebe, jer mi pričamo u stvari više o informacionoj pismenosti. Taj negde problem možda i zavisnosti o kojoj se dosta priča od uređaja, od mobilnih telefona i dokumentarni filmovi su izlazili o tome i tako dalje, ona predstavlja problem u toliko što smo se jako vezali za taj uređaj. Jako smo se vezali za sve aplikacije. Delom zato što pravimo taj digitalni identitet koji si ti pomenula. I onda automatski imamo i neku čudnu dozu poverenja u njega, valjda zato što je to kao naša treća produžena ruka, pa kao to smo mi tome verujemo. To je možda stvar kod koje bi trebala biti oprezni i da ipak koliko god da mi prisvajamo negde taj mobilni telefon, mi moramo biti svesni da je to jedan komercijalni proizvod i da je svaka od tih aplikacija jedan komercijalni proizvod. Samo što se one toliko brzo razvijaju da nikad nismo dobili smo uputstvo za upotrebu, ali ga nikad nismo pročitali. Jer instaliramo nešto što postaje društveno, da tako kažem, postaje neophodno. Mi dobijemo mogućnost da pročitamo politike privatnosti za svaku aplikaciju, ali niko od nas ne čita zato što znamo da ćemo je svakako instalirati i, na primjer, ja da bi mogla da se čujem s tobom. Znači, šta god da tamo piše, ja ću to da instaliram. Za razliku od ranijih komercijalnih proizvoda, na primjer, kupimo usisivač, svi smo prvo pročitali kako se on upotrebljava. Ovdje to sve ide malo brže i u toj brzini u stvari leži bojazan, jer mi u toj brzini ne obraćamo pažnju i zato je medijska pismenost važna. Ne samo da mi znamo da prepoznamo neku apsurdnu lažnu vest ili pravu informaciju, nego u stvari da osvestimo sebe u tom informacionom sistemu i da prosto znamo da napravimo razliku, ovaj sadržaj me privukao zbog toga i toga. Mislim, na koliko samo clickbaitova sam kliknula i ušla, između ostalog čak i o Britney Spears, o kojoj ne znam ništa, ali da vidim šta je, iskače mi 5 puta na dan i to je okej, ali sam ja znala na šta ja klikće mi u stvari. Poenta je samo da osvestimo
svoje ponašanje. Nisam pomislila, sam pročitala neku ozbiljnu informaciju o njoj, a ponajmanje važnu. I to je isto kako pričamo i o tom nekom mentalnom zdravlju, o promociji psihologije i kao nauke i kao prakse koja je fenomenalna. Samo moramo da prosto napravimo razliku između nečeg što je tu promocije radi ili komercijalnog proizvoda radi i onoga što nama zaista kao biću u određenoj situaciji treba. Da. Ja bih spomenula samo meni je, na primjer, jako simpatično. Primetila sam da ima dosta, primetila sam popularisanje poezije na Instagramu baš dosta i nekih tih, na primjer, neke ilustratorke rade te neke crtežiće sa nekim svakodnevnim situacijama i rečenicama koje kao mi svi izgovaramo samo sami sa sobom i nikad nismo izgovorili naglas i onda neka ta umetnica koju pratimo to napiše i mi bukvalno prepoznamo to stanje i bude nam lakše u sekundi, ali to su nekako neki nevine identifikacije koje su meni okej, isto kao i te citati koje si spomenula, ali da svaka vrsta neke individualne pomoći mora da dođe iz realnog sveta. Sad, ove aplikacije o kojima pričaš, meni se čini, imamo danas aplikaciju za bukvalno bilo šta, mladi naročito, mislim da ne postoji aplikacija koja, ne znam, bukvalno za svaki segment života. Koliko to, šta misliš iz svog iskustva rada sa mladima i promovisanja medijske pismenosti, koliko to može da utiče na razvoj možda neke kreativnosti, samopouzdanja, možda lenjosti u određenim stvarima? Gde se tu povlači granica? Jako je široko polje, kao što si sama rekla, postoje aplikacije bukvalno za sve. Ja zaista verujem, volim nekako da održim taj pozitivniji stav da mladi, na primjer, koji svakako vole kreativno da se izražavaju, će skidati možda i koristiti aplikacije za to. Dakle, aplikacije jesu jedna super stvar. Ukoliko ih mi isto kao i onaj malo prepomenuti usisivač koristimo na način na koji treba u stvari da ih koristimo. Više mislim da je taj osjećaj, u stvari to što sam i rekla, tog poverenja u telefon, mislim da je veći problem to da smo naviknuti da su one stalno tu i da mi za sve imamo pomoć na 2 klika i rešenje na 2 klika. A to možemo da primetimo onog momenta, recimo kad bi nam neko uzeo telefon. Tek onda bi primetili da možda većina bi postala anksiozna, osjećaj neke nesigurnosti, osjećaj odsečenosti, odjednom više ne komuniciramo, odjednom mi ne stiže nikakva notifikacija. Mislim, ja ne znam da li uopšte i ja koja nisam odrastala s mobilnim telefonom, sad ako bi mi ga neko uzeo, ja bi se onako malo zatekla, mislim šta sad da radim 5 sati, ja da nemam sa čim da komuniciram ili da nemam šta da koristim. Tako da sve su to, gadgeti su proizvodi kakvi postoje od uvek. Mi smo im nekako udahnuli život. Zbog te prirode i mi im dajemo neku ličnost. Ako ih posmatramo kao što bi kroz medijsku pismenost i tekst trebali da posmatramo koji imaju informaciju. Pa to je bitno da imamo isti taj neki sistem revidiranja koji imamo prema medijima, možda i prema tim aplikacijama. Da. Tako je. I da u stvari razumemo koja je zaista njihova svrha. Ako si, ne znam, sad si na primjer pomenula kreativnost, ne znam, klinica iz Novog Sada koji je baš klinac, ima 10 godina, koji savršeno animira na telefonu, na nekoj prastoroj aplikaciji. Znači, i sad neko kad bi ga video, on bi možda rekao, ja vidi ovog malog broja ceo dan u telefon, ali on stvara, on u tom momentu stvara, koristeći alat koji je njemu dostupan 2022. godine. Ne možemo da zanemarimo ni vreme u kom živimo. Ali opet, taj moment gde smo mi udahnuli tim aplikacijama i svemu tome, bukvalno neku vrstu života i deo svog identiteta je ono što mi sami treba negde da dekonstruišemo. I mislim da onda u stvari kao i u bilo kom sistemu samoodbrane mi postajemo imuniji na te negativne efekte, jer mi znamo šta se dešava i automatski onda znamo šta želimo, a šta ne želimo i možemo svesno da donesemo odluku. I kada pričamo o aplikacijama i Gen Z-u, moramo nekako da pomenemo TikTok i malo pre smo nešto pričale zajedno o tome. Ja sam ti rekla da sam ja par puta pokušala, ali mi nije išlo, nekako mi je bilo preagresivno. Samo upali mi odjednom neki sadržaj, me zapljusne, neki ljudi đuskaju, pričaju mi nešto, preblizu su mi, ne mogu da izdržim. Sad, ljudi koji ga koriste mi govore da treba kao da mu daš malo prostora i vremena, da je zapravo taj algoritam odličan i da
tu čak ima nekog dobrog sadržaja i kada su u pitanju ženska prava kojima se ja bavim ili pop kultura ili ne znam nija šta. Kako ti vidiš potencijal ove aplikacije? Kako ti se čini? Pa potencijal je za sada ogroman. Mislim, to je jedna koliko ja znam od tako da kažem, skidanih, downloadovanih aplikacija na mobilne telefone i svakako da ima strašno veliki doseg i sigurna sam i ja ga isto tako ne koristim ga, imam ga na telefonu samo za stranice koje pratim ciljano, u stvari koje me zanimaju najviše zbog ove teme medijske pismenosti. I dakle ima i toga, znači čim ima toga ima gomila kvalitetnog sadržaja, samo što naravno da taj neki lifestyle i humor kakav god on bio preovlada i da je tako bombastičan. A ja mislim da će dalje i dalje, samo to je potencijal. Mislim, Facebook odlazi u penziju, na Facebooku smo ti i ja i možda još neko, da, Facebook odlazi u penziju. Spor je, trom je, čak i Facebook nešto što ima puno teksta i sadržaja. TikTok još uvek kače muziku na Facebooku, znači moram da prestanem to da radim. Jako si pa se moraš. Dakle, TikTok je nešto i to je ta instant, to je ta brzina. To što je meni i tebi agresivno vremenom, ako počinješ stalno da ga koristiš, verovatno izgubi se ta agresivna nota, jednostavno postaje prihvatljiva dinamika. I onda opet da se vratim na temu medijske pismenosti, kako pored jednog tako atraktivnog, dinamičnog TikToka može recimo da prođe jedna onako s lepim naslovom, malo pasivna, ali važna tema. Mislim da je to strašan izazov i mi smo recimo primetili, odnosno kolege moje koje rade na portalu Fake News Tragač koji se bave dekonstrukcijom lažnih vesti, recimo kao od onog trenutka od kog je koleginica napravila TikTok i od kad smo počeli na TikToku da pričamo o medijskim dezinformacijama, užasan porast pratilaca, ljudi koji aktivno komentarišu, mladih ljudi koji su pisali u komentarima da su neke od tih videa koristili u školi, u nastavi. Dakle, nije ni taj TikTok, kako da kažem, baš tako, ne mora da bude baš tako bez veze. To su sve samo platforme. Šta mi stavimo na nju, na njoj će biti. I to je druga grana medijske pismenosti koja je po meni neizostavna, a to je pričati se mladima o tome, o njihovoj odgovornosti, na koji način oni kreiraju medijski sadržaj. Jer mladi funkcionišu kao mediji. I mi kad stalno često u stvari kritikujemo internet i tamo ima gomila gluposti i tako dalje, ne, gluposti su samo atraktivnije, tamo ima i gomila super stvari. A mi biramo šta možemo na njemu da napravimo i naša veština prezentacije je sad ono što će uticati na to koliko će to biti vidljivo, ali pošto mladi zaista imaju stravično istančan i ukus i potencijal kad se što se tiče toga, oni tačno znaju kako da dođu do svoje publike, zato što to rade od sad ne znam koje, 7. 8. godine svog života. Kad bi njih možda pitala ili njime prepustila ili prosto otvoreni prostor za debatu i diskusiju, ajde da vidimo šta je nama potrebno u društvu, ajde to da učinimo atraktivnim. Ja mislim da bi to moglo zaista da bude super. Da bi možda čak, nadam se, u nekom momentu i prevazišlo samo te teme humora i lifestyle, da bi prosto i važne teme mogle da nađu svoj prostor, opet komunicirane načinom na koji ovo vreme diktira. Jedna od baza medijske pismenosti jeste, upravo to što pričaš, jeste zapravo kreiranje tog kritičkog mišljenja. Koliko je ono važno i ja njega nekako razumem kao stub medijske pismenosti. Jeste, svakako. Kritičko mišljenje je nešto, mislim da bez toga ne možemo da pričamo o pismenosti, generalno, nikakvo. Ponaročito što to, imamo mnogo izvora informacija, mnogo izvora različitog sadržaja i osnovno da bi uopšte počeli da pričamo o tome kakav je taj sadržaj jeste da mi osvestimo i onda da znamo šta smo mi pročitali. Dakle, kao i sa pismenošću i funkcionalnom pismenošću, nije dovoljno da znamo slova, mi moramo da razumemo šta je ono što smo mi pročitali. Ako mi nemamo nikakav odnos prema tome, onda ja ne bih mogla kažem da smo mi pismeni. Taj kritički stav nam je negde i vodič i štit od tih nekih negativnih stvari.
kritički stav i medijska pismenost idu naravno ruku po ruku, odnosno kritičko mišljenje je preduslov da je neko medijski pismen i ono što je važno jeste da to ne tretira naše ukuse ili stavove. Ja kao neko, ako recimo mogu da kažem da imam kritički stav prema nekom tekstu, ja mogu da pročitam i tabloid, ali mogu da čitam i Anu Karenjinu ili Ratimir, nije važno. Važno je da mi razumemo, jer to u stvari onda sutra nama otvara mogućnost da mi budemo odgovorni građani. Znači da smo mi vrlo svesno pristupili nekom tekstu ili nekoj informaciji na osnovu koje smo isto tako svesno doneli svoj stav. Mi imamo pravo da imamo stav kakav hoćemo, samo je važno da je on na neki način svesno donešen. Da nije algoritam za nas birao naš stav zato što je prepoznao da nas to potencijalno interesuje, nego da smo mi prepoznali, ovo nam plasira algoritam, a ovo me zaista sada zanima. I mislim da je, ako pričamo o budućnosti i dosta ljudi o tome priča u poslednje vreme, upravo to jedna od veština, to i kreativnost, su jedne od veština koje jesu veštine za budućnost, koju ne možemo predvideti, ali moramo da znamo kako u njoj da plivamo. Ti si se bavila dosta i tom pozicijom medijske pismenosti u formalnom obrazovanju. Radila si brojne radionice i sa prosvetnim radnicima i pomenula smo to da desilo se to da su mladi u nekim stvarima, u nekim kanalima komunikacije prerasli, dakle, pretrčali ove starije i nastavnike i roditelje i tako dalje. Kakav ti osjećaj, koliko su ti prosvetni radnici raspoloženi, koliko razumeju celu ovu klimu, koliko imaju entuzijazma uopšte da rade u okviru tog nekog osnovnog obrazovanja sa mladima? Moje dosadašnje iskustvo je dobro, jer mislim da se to sad već nameće kao potreba. Prosvetni radnici su ljudi koji sede pola dana ili ceo dan u učionici sa tim mladima. Oni se suočavaju upravo sa tom kratkom pažnjom, možda nezainteresovanošću mnogo više nego ti i ja. I onda u stvari to je negdje gde medijska pismenost dolazi bukvalno kao potencijalno rešenje ili pomoć. Kao i u svakoj profesiji postoje oni koje prosto ne zanima, jer teško je menjati se i učiti naročito u starijim godinama, ali ja mogu da kažem da zaista većina njih razumeju potrebu, jer tu su i ta deca da ih svaki dan ubede u to, nikom više nije zanimljivo da sluša 45 minuta ex katedru, ako će mu nešto iskakati i audio i vizualno u sekundi sa mobilnog telefona. Drugi izazov sa kojima se oni susreću je taj internet koji pruža užasno mnogo informacija i gde može već nekada se osjeti da se sami klinci zapitaju što ja sad ovo slušam kad sve što me zanima ja ću naći na mobilnom telefonu. I da, oni su vrlo često digitalno pismeniji od mene i od nastavnika zato što prosto iz dana u dan prate novine. Ja ne toliko kao ni neki nastavnici. Ali ono što oni nemaju dovoljan broj godina. Sa dovoljnim brojem godina dolazi to neko empirijsko iskustvo koje bukvalno objašnjava onu poslovicu kako se ješ, tako žanješ u stvari. Dakle, oni ne znaju da ono što oni danas urade, kakve posledice može da ostavi za sutra, šta to znači i zašto je važno kako kreiramo stavove i tu je naša uloga i uloga nastavnika. Ja mislim da bi bilo neodgovorno i prezahtevno očekivati da nastavnici sad pored svog svakodnevnog posla se bave redovnim ažuriranjem koje su sve izašle nove funkcije, aplikacije i tako dalje. Medijska pismenost u formalnom obrazovanju treba da nađe svoje mesto kao temelj za to kritičko mišljenje koji će mladima objasniti, dati dovoljno informacija kako to sad funkcioniše i na koji način u stvari oni dalje mogu da uče. Onog momenta kad mi imamo temelj, mnogo lakše ćemo ga nadograditi. A neophodan jer mislim da je apsurd da ako je zadatak škole da pripremi mlade za budućnost, da se onda ne priča o medijima i o digitalnom svetu za koji formalno u našim školama jeste otvoren prostor. To si mi ti rekla, ja to nisam znala. Isto čak da postoji taj obavezan predmet koji si mi spomenula. Digitalni svet, tako je, prvog osnovne. I postoje i medijska pismenost kao izborni predmeti od ove godine i u osnovnoj i u srednjim školama, kao jezik, medij i kultura, izborni program. Dakle, prostor postoji.
Izazov je sada da se u stvari i ti nastavnici upoznaju sa time, jer ne možemo ni mi od njih očekivati ako je sada otvoren prostor, super, sad će oni to odjednom sve da implementiraju, jer za početak to nisu imali u toku njihovog školovanja, dakle ovo je društveni fenomen koji se tek odnedavno analizira na taj način kako da se radi sa decom. Dakle, to je jedan proces celoživotnog učenja koji zahteva i angažman i interesovanje, a pre svega razumevanje potrebe, što mislim da postoji, da polako se otvara jedna lepa platforma za rad i mislim da je još samo važno prevazići taj strah koji, moram da priznam, sam i ja u početku imala kad treba da uđem u učionicu sa klincima i ja već znam da oni su digitalno pismeniji od mene. I sad kako da im ja uopšte budem zanimljiva i šta ja da im kažem. Međutim, treba ih pustiti, treba učiti i od njih nešto. Da, meni je to baš važno. Mislim da je ceo taj, zajedno prolazimo kroz sve te procese i da jednostavno ta komunikacija treba baš da bude dvosmerna. Tako je, i to je proces koji malo i menja način učenja, recimo po kakvom sam ja išla u školu, ja ne znam, možda i ti, to je gde ja ti pričam priču jer ja znam, a ti ćeš sada da naučiš. Ovo je više dvosmeran proces u kom jedni od drugih možemo da naučimo. Ja se sećam na prvoj godini fakulteta novinarstva, mi smo učili onako vrlo detaljno ko kreira poruku, pošiljalac poruke, kanal poruke, primalac poruke, pa se o tome čak i kolokvijum ceo jedan bio. Oni danas to znaju sa 9 godina. Oni sa 9 godina znaju nešto što su marketinške agencije neke učile i išle na silne kurseve da nauče kako da targetiraju publiku, kako poruka treba da se oblikuje, da se služe tim nekim ublaženim, da tako kažemo, senzacionalizmima kako bi dobili veći broj lajkova. Dakle, treba i njih da čujemo. Sad, možda što oni u tom nekom, da tako kažem, formalnijem smislu nisu ni svesni, a to su mladi, da, na primjer, ako pričamo o temi lažnih vesti, da oni jako dobro znaju kako funkcioniše manipulacija informacijom i porukom, jer donekle i oni to rade. Samo je potrebno otvoriti taj prostor za dijalog i reći im, to što vi radite na Instagramu, TikToku ili Snapchatu, to isto radi i neki ozbiljniji mediji, samo u malo drugačijem formatu. I onog momenta kad razumemo taj proces, onda mi možemo i da ga prepoznamo i možemo da ga osvestimo i tu smo mi već kritički pismeni građani. Tu mi već znamo da napravimo distancu i da prepoznamo o čemu se radi. A šta misliš, još jedna tema koja mi je zanimljiva je sad erupcija tih teorije zavere i čuda, koliko su mladi skloni tome, kako ti se čini? Da na osnovu sad tih nekih dostupnih informacija na internetu koje su ovakve i onakve, oni grade sad neke svoje te teorije koje mogu biti onako zastrašujuće. Da, nažalost pokazalo se da su skloni. S jedne strane je to logično, zato što su atraktivne. Toga je bilo i kad smo mi bili mali, to su bile one urbane legende, desilo se kod bake na selu, čuo sam od ovog, od onog. Međutim, sad je to onda digitalizovano, pa još šarenije, još je lepše, još je intenzivnije. Međutim, da, i sa tim je strašan problem zato što su one vrlo često potpuno apsurdne i vrlo često u toj brzini korišćenja telefona i kanala informisanja i komunikacije mi ne zastanemo da promislimo šta je zaista, na osnovu čega smo mi zaista odlučili da ja u ovo verujem, ovo će biti moj stav. Vrlo često bi na kraju došli do odgovora da je to samo zato što se mi osjećamo komfornije s time. Dalje odgovor na to bi našli možda bolje u razgovoru ili sa nekim psihologom ili s nekim ko se dublje bavi našim ponašanjem. Ali verujem da bi svi osvestili, pa ne zato što je ovo informacija. Iz nekog razloga mi pronalazimo komfor u teorijama zavere. Jedan od razloga je zato što su one vrlo često mnogo brži odgovor od naučnog odgovora. Imali smo recimo super primjer ove epidemije, gde naravno nauka je spora, dok naučnici istraže, ispitaju, potvrde, to treba određeno vreme, a dok mi to čekamo u nekoj strepnji, na internetu se pojavi bar 10 savršeno zanimljivih teorija o čemu se radi. I onog momenta ako smo mi bili uplašeni, zabrinuti ili tako dalje, naravno da postoji šansa da ćemo da potegnemo za jednim od takvih rešenja, jer smo svakako navikli da su rešenja danas brza i dostupna. Tako da
kada bi kritički pristupili određenoj teoriji zavere i naravno da i oni koji su nekad poverovali u njih, ja verujem da bi ponaročito mladi možda zastali i shvatili i mogli da identifikuju šta je to što ih je privuklo. Ali nažalost, vrlo često mi kao ljudi volimo da smo u pravu. I zato je važno s medijskom pismenošću početi što ranije od najranijih razreda, dok još nismo tvrdokorno usvojili neke od pogrešno utemeljenih stavova, jer smo vrlo često skloni tome da uopšte ne želimo da saznamo istinu, nego samo želimo da dobijemo potvrdu da smo mi bili u pravu, da to što smo mi rekli je baš tako. I medijska pismenost se bavi i time, to je način u stvari, to su te kognitivne distorzije u stvari koje utiču na to zašto mi i kako tražimo da biramo određen sadržaj u medijima. Mi vrlo često tragamo za sadržajem koji će da potvrdi naše već postojeće stavove. I čak i ako se pojavi nešto što će da nas razuveri, nama to smeta. Bolje da to ne čitamo. Da, kada evo postoji... jednom nedeljno klikićem na dijeta s pomaranđama za 3 dana, kako što ti vraća mirise svake nedelje, zato što želim da verujem. Tako je, džaba ti govore da to nije istina, ti samo nastavi. Možda ćeš i uspeti do kraja. I posle sam saznala čak da je taj tekst na tom portalu najčitaniji ikada u istoriji postojanja portala koji postoji, ne znam, decenijama. Dijeta s narandžama je ne znam koliko mesta ispod je drugo mesto. Zato što ljudi žele da je to tako. Da. I to je upravo jedna od stvari. Da, s tim što je super, to za dijetu neće nikom štetiti da proba da jede narandže par dana. Ne znam sad koliko dugo traje, nisam naišla na narandže. Postoje teme koje su ozbiljnije i kod kojih u stvari je važno da budemo oprezni i divno bi bilo kada bi uspeli da osvestimo i te patente na osnovu kojih mi biramo sadržaj. Naravno da je to već nešto o čemu bi morali da razmišljamo, jer je malo složenije, ali tu bi samostalno došli do zaključka u stvari da ga vrlo često biramo po atraktivnosti ili po tome da potvrdi ono što već mislimo. Čak se nekad i naljutimo ako iskoči članak koji nas pokušava, ne daj Bože, da nas razuveri. Da, to je baš tačno. Za kraj bih te pitala samo još, juče sam saznala za neki sajt, nešto se zove Doll.i ili ne znam da li si videla, i to je neki sajt gde ti ukucaš ne znam šta sam ja ukucala, Lepa Brena jede jabuku recimo, i veštačka inteligencija kreira tu sliku na osnovu nekih slika koje postoje na internetu ili ne znam nija čega, i ti dobiješ sliku Lepe Brene koja jede jabuku. Posle sam naravno googlala sebe kako radim svašta i tako, ali sam shvatila koliko je to zapravo može da bude oružje manipulacije i kako stvarnost odjednom postaje, možeš da manipulišeš sa njom kako god želiš. Oni su to predstavili kao neku umetničku alatku recimo, ali onda sam ja krenula da razmišljam da ti možeš da rekreiraš bilo koju kao životnu situaciju. Mislim, to su i dalje neki obrosi, nije baš kvalitetna slika, ali vidiš potencijal da je tako nešto moguće. Pa zanima me šta misliš, koliko se brzo sve ovo odvije. Malo pre smo pričali da mi dalje nekako kaskamo za svime što se odvija i kako na pravi način da budemo ažurni sa svim. Da budemo svesni te ogromne i manipulacije i svega što se dešava, jer se stvarno bukti sve od tih dešavanja. Kad si pomenula taj sajt, nisam na prvu prepoznala o kom sajtu je reč, ali sada znam. Znaš, da. I kad sam videla te, u stvari, bukvalno umetničke radove koje ti dobiješ na osnovu onoga što ukucaš ključnih reči, moja prva konstatacija je bila jadni dizajneri i ilustratori. Jer su zaista ilustracije koje su u stvari izašle bile savršene. Da. I veštačka inteligencija na koji god način da funkcioniše, da to kreira, odlično uradila svoj posao. A da to može biti, osim toga što dakle može da postane izvor i donekle, da tako kažem, još, pa ne baš bukvalno pretnje ilustratorima, ja verujem da naravno živi čovek i ilustrator je jedno, ali može da postane izvor za neke korisnike, tako, koji može da bude mnogo jeftiniji, brži i tako dalje. Može da bude svakako i alat za manipulaciju i tu postoji onaj drugi video fenomen deepfake-a koji je u prvu ruku bio korišćen u stvari, da tako kažem, u štetnu pornografske svrhe gde su razna lica glumica bila stavljena u određene erotske filmove i tako dalje. Onda posle su počeli da se pojavljuju različiti političari. Dakle, tehnologija i veštačka inteligencija su prilično moćni. Mi o tome znamo
prilično malo. I ako pričamo s mladima, čak i o algoritmima kad pričamo, većina njih zna šta je algoritam, znaju za njega kroz to da nam plasira sadržaj, reklame na Instagramu, Facebooku koje hoćemo i tako dalje. Ako baš pričamo o zaista njegovom funkcionisanju, tu dolazimo svi koji se ne bave ozbiljnije tim, odnosno većina do neke nepoznanice. Isto tako i sa veštačkom inteligencijom. Kao sama ta reč zna dosta da uplaši. Iako pričamo o njoj, možemo mi odmah da razmislimo i o tome koje poslove će ona zameniti, koje funkcije će ona zameniti, na koji način će opet ona izmeniti dodatno komunikaciju, društvene odnose, a hoće sigurno. Ali po meni je to samo, umesto da se uplašimo toga, to mi je možda samo jedan razlog više, ajde da se stvarno ubacimo u petu što se ove medijske pismenosti tiče, jer je apsurdno da o njoj ne pričamo. Jer je ono što kad sam školu pomenula, mi nemamo pojma koje poslove će ti klinci raditi za 5, 10, 15, 20 godina. Ti poslovi danas ne postoje. Vjerojatno ne postoje, da. I onda ako se ne bavimo početkom ovoga i ovim osnovama, pa i makar malo priča i o algoritmima, i o aplikacijama, ali i o tradicionalnim medijima, i o poruci kao takvoj, mislim da možemo da onako idemo slepo kroz taj neki svet. Nedovoljno pripremljeno, a mislim da to ne mora tako da bude. Jer iako kaskamo, još uvijek mi možemo i na talasu smo svega toga da utičemo. I puno nade zaista polažem i u mlađe generacije, jer oni su svesni toga. Mislim da ih samo treba, što je normalno, malo usmeriti i prosto im reći, proširiti te mogućnosti, reći je super ovo što znaš, to možeš da iskoristiš i za gomilu drugih stvari jednog dana i sutra za posao, ne samo za TikTok dopisivanje, i mislim da onda u stvari zadovoljavamo te potrebe koje će oni imati jednog dana naše da ih pripremimo. Hvala ti puno. Mislim da je ovo super rečenica i super kraj za ovu današnju našu epizodu. Bila je ova, dakle, još jedna epizoda Saznaj i razaznaj podcasta. Za više informacije o aktivnostima programa pratite Saznaj i razaznaj naloge na Facebooku i Instagramu. Iva, hvala tebi na pozivu. A ovom prilikom ja ću da najavim poslednju epizodu ovog serijala u okviru programa Saznaj i razaznaj. Moj gost u narednoj emisiji biće Stefan Janjić, urednik Fake News tragača. Super, hvala ti puno, radujemo se i tvojoj epizodi.